Glavna kuvarica restorana Lovački raj Ljiljana Đurđević reći će nam koje specijalitete sprema na tradicionalni način i u čemu gosti ovde najviše uživaju. Gosti najviše uživaju u mom pobedničkom specijalitetu, a to su srneće ili jelenske šnice lovačkom sosu sa sušenim vrganjima. To je znači moje pobedničko jelo, a ono što je prepoznatljivo za Lovački raj je naš lovački gulaš. Znači mi smo krenuli sa tim lovačkim gulašem kad smo počeli da radimo 2007. godine i to i domaći hleb iz Furune je naš pečat. Pomenuli ste vaše pobedničko jelo, reč je o TV serijalu Radio Televizije Srbije Kuhinja moga kraja. Ako možete da nam opišete koncept tog serijala i kako je proteklo vaše učešće? Taj serijal je u stvari Srbija u malom. Znači, cilj je bio da se Srbija upozna dobro. Da se upoznaju i mesta gde je materijalna strana stanovništva drugačije i da se nepoznata mesta u stvari upoznaju. Da ljudi koji nisu imali prilike da upoznaju ta mesta, to im je bila prvenstvena prilika, tako da sam i ja upoznala mnoga mesta u koja nisam stvarno nikada dolazila. Tako da, drago mi je što sam učestvovala, što sam bila jedna među sedam žena. Nisam očekivala da ću pobediti, ja sam otišla da jednostavno se družim i da promenim malo sredinu, jer puno radim i meni je to bila jedna vrsta odmora. Sedam žena iz različitih krajeva Srbije koje su ujedno bile i žiri. Tako je, tako je. I to žene domaćice koje su bile i starije od mene, znači iskusnije, i meni je drago što sam ja uspela njih da ubedim svojom kuhinjom da su morale da poslušaju sebe. Da li vam je učešće u ovom serijalu RTS-a donelo i nove goste u Lovačkom raju? Mogu da vam kažem da jeste. Nisam očekivala, jer sam ja smatrala da, da je taj letnji period vreme kad ljudi puno idu na godišnje odmore i da ne borave puno pored televizora, ali naprotiv, uverila sam se da nije tako, da sam dobijala puno poziva, znači iz cele Srbije, mailom, pohvale, zahvalnice. Ilustrovana politika je dolazila, onda magazin politike je dolazio, ljudi iz svih krajeva, čak iz Subotice su dolazili da vide taj restoran, da li je to baš sve tako kako se to prikazalo, to je njima delovalo nekako bajkovito i nesvakidašnje. I onda kad su došli, ja sam se samo nasmešila i rekla, pa to vam je prilika da se uverite da li je to baš tako sve, jer su skeptici da se to nešto i montiralo. Znači, kao što i većina ljudi, pretpostavljam da tako misli, ali to nije razlog da ne prenesu drugima svoj utisak, i razuverila sam ih, to je sigurno. Lovački specijaliteti spremljeni na tradicionalni način, u čemu najviše uživate? Najviše uživam u spremanju nesvakidašnjih jela. Znači, ono što su jela po poručbini, to su uštipci jelenski i od divlje svinje na kajmaku, onda šnicle od divlje svinje sa sušenim vrganjima i pašteta od fazana, pašteta od divlje patke, koje kakve salate od pernatih životinja. Eto, to je nešto u čemu ja uživam, ne pravim vrlo često, zato što to i gosti nisu navikli da jedu ovde. Navika je, rekla sam, gulaš, šnicle, naša čuvena kobasica, sušena mesa i neprevaziđeni domaći hleb iz Furune. S obzirom na prirodu ugostiteljskog posla, ima li za vas odmora? Za mene lično ne. Moj sin je dobro rekao, kad ga je jedan gost pitao, pa dobro, Nenade, kada tvoja majka odmara? Kaže ona, jedino odmara kad spava. Sa kakvim utiscima gosti odlaze iz Lovačkog raja i da li se često vraćaju? Vraćaju se uvek i uvek povedu i nekoga svog da se pohvale gde su jeli, kako oni kažu, kuvano s ljubavlju. To je komentar većine gostiju, što i u knjizi utisaka prenose svoje utiske, da žene pogotovo prepoznaju kada se nešto kuva s ljubavlju. Mi većinom imamo kuvanu hranu, znači to je vrlo bitno da kažemo, mi roštilj nemamo,
znači nijedno jelo koje se pravi na roštilju, znači to su sve kuvana od pihtija, od čorbi, od rebara ispod sača, srnećeg mesa, malte ne, sve se kuva satima. Da vam samo navedem primjer, da se gulaš samo kuva oko 4 sata. Kuva, a priprema da ne pričam. Znači, meso mora da stoji u pacu, prvo na ledu, pa onda u pacu, pa se onda to odvaja. Samo čisto meso, mi ni u jednom jelu nemamo meso sa kostima, to je vrlo bitno. Znači, sve što spremamo od specijaliteta, nigde nećete videti kost. Nedavno ste proslavili 10 godina rada, kada sumirate prethodnih 10 godina, šta je sve za vama? Tih 10 godina, iako se radilo svakoga dana, za mene je brzo prošlo, verujte mi. Jedino po slikama i svom umornom licu mogu da vidim koliko je godina prošlo. Inače, što se tiče vremena i gostiju, gosti su isti, samo u proširenom sastavu, i zato se meni i čini da je to vreme tako brzo prošlo da ja nisam ni svesna toga, a mislim da je i bolje što nisam. I možda i bolje za mnoge stvari da nisam svesna i da sam eto animirala, kako kažu mnogi, pod znacima navoda, celu Srbiju svojim jelima i specijalitetima. Nekada je i bolje što čovjek nije svestan toga.